su članovi žirije mislili o tome? Nisam o tome razmišljala, uopšte me članovi ničega ne interesuju. Sve što budem imala da kažem, sve ću da kažem lično, nemam potrebu da ovako iza leđa, pogotovo bez mogućnosti da mi se odgovori. Da, da kažemo našim gledaocima, nagrada nije dodeljena, dodeljena je neka nagrada publici, sve se to desilo na upravo završenom Sterijinom pozorju, dakle žiri nije nagradio ni jednu konkretnu predstavu, a to se nije dogodilo nikada ranije. Javnost je zaista podeljena oko toga šta je motivisalo žiri da baš tako odluči. Umesto glavne nagrade, žiri sastavljen od ranijih dobitnika Sterijine nagrade dodelio je nagradu svim učesnicima i nagradu publici. Takav stav Mike Manolovića, Isidore Žebeljane, Nine Elor, Nikite Milivojevića i Aleksandra Popovskog dočekan je zviždocima publike. Ono što svi znate i zbog čega zviždite, što mi je vrlo žao, zaista mi je žao, je napisano u našoj oblici, koju ste verovatno nepažljivo čitali. Ona nije ni protiv koga. Publika je bila nezadovoljna odlukom, ali i njenim obrazloženjem, koje je prema mišljenju mnogih bez valjanih argumenata. Da li da nastavimo propadanje Sterijinog pozorja, koje propada iz godine u godinu, a ove godine još više i dublje nego do sada, promenom formata isključivog fokusiranja na takmičarski deo i na neophodni domaći tekst, izgubio se kvalitet. Da li je reč o aroganciji žirija ili o političkoj odluci? Predstava Kokana Mladenovića na Drini Ćuprija dobila je nagradu kritičara, nagradu publike i nagradu lista Dnevnik, pa se očekivalo da će osvojiti i nagradu žirija, što se nije desilo. Obrazloženje žirija je nemušto, kontradiktorno i pokazuje svu nelagodu sa kojom je pisano. To je kao da imate olimpijske igre na kojima ne podelite medalje, jer niko nije oborio svetski olimpijski rekord. Mladi glumci iz Kokanove predstave su mnogo direktniji. Razlozi su ti da Kokan Mladenović ne dobije ni jednu nagradu. Stariji su pak rezervisani i odmereni. Drago mi je da je ovoliko publike, da publika hrli u pozorište. Žao mi je što nisu možda dodeljene nagrade, ali to je stvar žirija, u to neću da se mešam. Ja iz principa nikada nisam komentarisao odluke žirija Sterijinog pozorja u ovih 15 godina koliko jesam u Sterijinom pozorju, tako da ću ostati dosledan tome. Za današnju emisiju 150 minuta odbili su dogovore i Miki Manojlović i Kokan Mladenović i Miki Radonjić. Ne možemo da zaključimo šta je iza te čutnje, ali iza ovogodišnjeg Sterijinog pozorja za sada svakako ostaje gorak ukus skandala.